dobar dan. Evo nas u novoj inspiraciji dana. Za sve vas koji ne znate, ja sam Žana Karaklajić i ovo je, kao što rekao, inspiracija dana. Imate inspiraciju noći. Danas imam jednog fantastičnog gosta koga ste tražili, koji je već bio u mojoj emisiji, koji je, mogu slobodno da kažem, postao legenda i koji uvek onako podigne neku prašinu, ne ostavlja ljude ravnodušnim, dovodi vrlo zanimljive goste, volite da gledate njegovu emisiju, volite njegov kanal. U mojoj emisiji danas je Teša Tešanović, ponovo moj dragi, mogu slobodno da kažem, najdraži kolega. Kolega, dobrodošao. Hvala puno i hvala na ovom divnom uvodu. Eto, tvoj studio je uvek kad dođe divan, vidim da se malo i promenio u odnosu na kad sam prošli put bio, ali još uvek je u istom nekom duhu. Prodisao je. Jel te prošli put malo gušilo ona? Nije. Ono mi je bilo lepo. Ja volim tako ručno dizajnirane prostore kad se neko potrudi malo. Da. Pa eto, malo smo promenili scenografiju. Tako da moramo, jeli, da se stalno, da rastemo, da se update-ujemo. Naravno. Da nam bude lepo. Teško, kako si mi danas? Jesi dobar? Dobro sam, ovo su malo vrući dani sada, prva polovina avgusta je takva. Gde je malo, moramo da kažemo gledaocima da ako se istopimo, pakao je u Beogradu danas. Doslovno pakao, ali mi ćemo se truditi da nam mozak bude svež i da dobro funkcioniš. Naravno ćemo se truditi. Eto, drago mi da sam kod tebe gost u emisiji, gledao sam evo poslednjih dana koje si goste imala i jako cenim rad ovog kanala. Naravno, s obzirom da si ugostila neke od ljudi koje niko skoro na YouTube-u nije ugošćavao, tako da svaka čast. Hvala ti, pa ne, znaš, ja se vodim tom nekom filozofijom da svako ima nešto zanimljivo da kaže, da treba da budemo ipak širih shvatanja i da čujemo onu drugu stranu, pa čak i ako se ne slažemo, jeli, sa njenom pričom. Naravno, ja mislim treba saslušati sve i da svako treba da ima pravo na svoj govor i da kaže ono što misli. Pa i ti dovodiš u svoju emisiju isto ljude koji prilično onako, da kažem, odstupaju od te neke klasične šeme i zato si mi posebno dragi i čestitam ti kanal, vidim, baš raste, sad imaš preko 200.000, koliko nešto, 213? Da, 210, 213, da. Tako nešto. Da, kanala raste, trudimo se da gosti budu što raznovrsniji, eto tako, kad bude leto i kad bude zima, onda mi nasnimimo, kako se zove, najčešće, trudimo se da tokom leta i tokom zime, kada su ljudi van tih stalnih šablona, da ugostimo između ostalog i goste koje nismo nikada ugošćavali pre. Tako da smo poslednji mesec, dva, tri imali više nego ikada gostiju koji su nam prvi put gostovali na kanalu, jer smatramo da što širi krug ljudi treba da gostuje kod nas i da kažu šta imaju. Tako da će biti i dalje, čisto da je predupredili one kritike da vrtimo stalno iste goste, imamo je naravno i nove goste. A koliko je to do sada već gosti otprilike? Koliko ima emisije? Gostiju ne znam koliko je, nisam broja, ova emisija ima preko 1000. Preko 1000 emisija ima, a gostiju ne znam, taj podatak. To sam baš vidiš, to me baš zanima i htjela sam da te pitam, pošto znam iz ličnog iskustva, nije lako naći gost, znaš, nije lako biti inspirisan, kako, po kom principu se rukovodiš i baš imaš onako hiperprodukciju. Pa nije lako naći gosta, gledam kao prvo da ne skrenem previše ni u jednu ni u drugu temu, da ako sam recimo ugostio jednog tipa gosta, recimo nekog istoričara, da sledeći recimo bude neki muzičar ili tako nešto, da ne bismo dosadili sa istim gostima. Goste nije lako, nije lako doći do gostiju, treba naći brojeve telefona, najčešće to ide preko drugih ljudi, zovete ovog pa vam ovaj da taj broj, pa to tako funkcioniše cirkularno. Onda treba nahvatati ljude, pa treba dogovoriti, neki hoće da dođu, neki neće da dođu u emisiju. Neke jurimo već godinama, neke koje smo jurili već godinama smo uspeli konačno da ulovimo. Neke smo još uvek u procesu, pitanje da li ćemo ih ikada uloviti, ali radimo na tome. Pa recimo treba da dovedemo Nenada Jezdića, njega baš jurimo intenzivno, ali ne ide nam zadnje godine, dve. Pa onda, koga smo još jurili od gostiju, pa uglavnom glumce je teže dovesti. Da, Sergej Trifunović. Sergej Trifunović je...
Stalo nam izmiče. Da. Stalo nekako dogovorimo pa nam nekako izmakne taj dogovor i tako. Sad moram da ti kažem da je Sergej bio kod mene. Svaka čast, svaka čast. Kolega, moram malo čast. Da se pohvalim. Treba se pohvaliti, treba. Jeste, moram se pohvalim. A reci mi, danas sam nešto baš razmišljala pripremajući se za razgovor sa tobom. Koga bi volao od istorijskih ličnosti da dovedeš u... Istorijskih ličnosti, pa kako se zove, to najčešće ljudi imaju kliše, pomenu imena dvoje, troje najvećih diktatora 20. veka, ne znam, Hitlera, Staljina i da bi oni... Ali, ajde da bi malo idemo na lepše teme, ne znam, kako se zove, da ne bude da je to samo Hitler, Staljin, Napoleon, da ne budu samo nekakvi osvajači, recimo. Od istorijskih ličnosti voleo bih da dovedem, recimo, pa Mozarta. Mozarta? Mozarta, Mozart je bio zanimljiv. Da. I šta bi ga pitao? Pa ne znam šta, ja ne znam nemački. Ne znam šta bi... Nemački, pa dobro, evo imaš prevodioca, na primjer. Pa ne znam šta bi ga pitao, pitao bi ga eto inspiracija, kako si inspirisao. Da li je to nešto iz univerzuma, kako funkcioniše to. Aha. Znamo, recimo, da on imao dosta onako buran život, da je bio onako malo poročan, u svi su kocke, da je bio u masoneriji. To su jako zanimljive stvari, eto. Kao Marić da pravi goli život, ali stavi Mozart. Ono. Znaš da kažu da svako ima svog Salijerija, pa i ti i ja, mislim, da, kao da. Mozart. Mozart. Pa eto, to mi prvo palo na pamet, ali često stvari koje nam prve padnu na pamet i jesu stvari koje, kako se zove, jesu tu suštinske, tako da ne znam, ali... A od, recimo, žena? Žena? Da. Pa. Koja te žena fascinira u istoriji sveta? Pa evo, ima puno žene, mene fasciniraju te figure, ne znam. Ima tih jakih istoričnih ličnosti, Kleopatra, Jovanka, Orleanka i to. Ali mislim da ja mnogo volim svoju majku. I mnogo volim sve majke, tako da sve majke ovoga sveta me fasciniraju. Sve majke ovoga sveta. Sveta, ali dobro, baš evo, pitam te za Balkan Info, zanima me. Za Balkan Info, za koga, Balkan bi, koga Info, bi baš da. Doveo, kako da. Se zove, kao ženu. Pa to je, vidiš, jako, jako zanimljivo pitanje. Pa eto, možda ako svi dovode i diktatore, pošto to, kad pitaš što ide svime, ja bi evo Evu Braun doveo. Evu Braun, da. Odličan izbor. Pa da eto, vidim da sad, ali pitao bi one pikanterije tabloidne, da li je Hitler zaista ono bio homoseksualac ili ne. Da, jel te nacizam zanimao? Ne, više ono u smislu tog, okultizma vezano za to. Ono da su pravili te, ne znam, da su pravili one ekspedicije na da. Tibet, one priče da su imali baze na Arktiku, pa da su, ne znam, da je Himmler se bavio nekakvim okultizmom, pa ono društvo Vril, pa ova Marija Oršić, ali nisam se ja suštinski nikad zanimao, to mi je zanimljivo više kao ono fikcija, ono, kao kad gledaš naučno fantastični film. A sad nacizam kao ideologija u smislu mržnje prema Jevrejima, rasizma, to definitivno. Ne, naravno, naravno. To mislim kao pojava. Ali kao pojava da. Jeste fascinantan. Zašto je meni bio jako fascinantan. I meni jeste nacizam. Jako fascinantan, zašto da. Cijelo to doba 30-ih. I taj Berlin i sve to je zaista onako u estetskom smislu, zaista vrlo, vrlo fascinantno. Onako. Leni Riefenstahl. Leni Riefenstahl, filmovi i umetnost, onda ovaj Špel. Si gledao one njene dokumentarce? Jesam, yes, gledao sam dokumentarce koji su za to doba bili izuzetni. Yes. Onda mi je jako bilo, recimo, zanimljivo Špel, njegova arhitektura. Pa onda imali su, nešto je veliki, najveći problem u vizi nacizma po meni. Najveći problem je što su oni sa tim prljavim stvarima koje su radili. Isprljali i neke divne ideje. A koje su to ideje? Recimo, oni su kritikovali ovu modernu umetnost, da je ona degenerisana, i oni su bili za, recimo, povratak tog klasicizmom, pa su volili, recimo, muško telo, žensko telo, vajanje, klasično slikarstvo. Da, to je bio kult jedan. Kult jedan, ali tu ima ipak neke lepe estetike. Međutim, šta je problem? Problem je zbog tih zlih stvari koje su naradili. Posle Drugog svjetskog rata, umetnost i sve to proglašeno kičom. I onda ti sad, recimo, napraviš klasičnu statu, kao kao recimo David, kao statua Davida recimo od Michelangela, ljudi bi to odmah proglasili za kič. Jer gomila tuk stvari koje su u estetskom, kulturnom smislu tu bile onako dosta lepe, recimo Hitler je voleo Wagnera, Wagner je odličan kompozitor. Danas se sve to gleda pod rozrenjem jer je nekako to zbog tih negativnih stvari brendirano kao kič. Ali znaš što je stvar? Zanimljivo da je te epohe,
već su generalno umetnicima kasnije jako, jako služile kao inspiracija. Mm-hmm. Mislim, to je ta neka magnetska privlačnost totalitarizma i te estetike. Isto tako i Sovjetski savez je služio čitavom niz umetnika posle kao inspiracija. Ono. Ali uporedo sa tim što su neke stvari bile jako loše, ne znači da je neki običan slikar, vajar, nužno imao veze sa Auschwitzom, sa ubijanjem Jevreja i sa tim stvarima i da automatski time što je on stvarao u to doba, da to treba osuditi. Isto kao što recimo neko ako je stvarao muziku u Americi 2003. ili kako već, to ne znači da on nikakve veze ima sa invazijom na Irak i zločinima koje je činio. Ne treba biti isključiv ni prema jednoj civilizaciji i kulturi, niti prema tom periodu. Tako da sam ja da mi budemo otvoreni, da iz svake kulture uzmemo ono što je najbolje i da budemo otvoreni prema svemu. Da, interesantno, evo slušam te i znam da si stvarno takav, a mnogi ti pripisuju neke druge stvari. Pa ne, da ti, ne znam, ne voliš ove, one... Ne, nikog da, nema ništa protiv, da. Ja sam vrlo tolerantan. Imam prijatelje Albance, imam prijatelje Hrvate, imam prijatelje Jevreje, evo uskoro treba dođe moj prijatelj Jevrejin u Beograd. Nisam nažalost imao prijatelje recimo koji su afričkog porekla, ali kad sam god imao prilike da sednem, i zato što jednostavno u Srbiji se krećem pa ih nema ovdje preterano, da sednem neko koji je iz Afrike, sasvim lepo smo pričali, meni je želja velika da posjetim Afriku. Znam, to sam čuo. Afriku... Kongo tako... si pominjao nešto, da, tamo Kongo, ti nije baš Kongo sigurno. Kongo je opasan za belca. Ne bih se, malo, još ti takav... Mi smo malo, ja bih ipak otišao tipa Senegal, Obala, Slonovače, Nigerija, neka bezbednija zemlja zapadne Afrike. Naravno, taj Kongo je živi haos, ali mi smo to malo zezali u podcastu, da, pa smo zato tako pričali. Da, kad sam čula Kongo, rekao da će teško. Ali Kongo ne, nije baš bezbedan, da. Ni za koga. Aha. Ali volio bi Afriku, eto, da posjetim, to mi je baš jedna od želja. Volim druge civilizacije, volim druge kulture. Voliš da putuješ, volim da putujem u Peru. Da. Jesam, jako cenim recimo Aziju, cenim recimo Kinu, Japan, Indiju, cenim njihovu misao, duhovnost, filozofiju, otvoren sam ka tome. Mislim da svugdje ima nečega lepog i samo treba iskopati. Kako da ne? Da. A evo odlične prilike da nam ispričaš o Peru i Južnoj Americi. Pa Južna Amerika, divna je Južna Amerika, meni se jako svidjela. Taj narod tamo ima jedan divan duh. Mm-hmm. Malo na početku ne možete da... Sad šta je stvar? Južna Amerika se razlikuje. Kada odete u Peru, nije to ona Južna Amerika kako vi stereotipno zamišljate. Zato što mi imamo, kada kažem Južna Amerika, zamislimo neki Brazil, nekakve plaže. Mm-hmm. To je neka ta afro-latino kultura. Ili zamišljamo neki Meksiko. A ovo je ipak... Ovo su recimo tamo, to je kultura Amazona, Anda, to su skroz neki drugi narodi s drugim mentalitetom. Narodi recimo koji su odrastali u džungli, koji su, čija se civilizacija razvijala u džungli ili na visokim planinama i gdje je sve usklađeno u skladu sa time. Tako da se osti malo kulturni šok. Ali način života koji tamo žive je mnogo opušteniji nego ovdje. Mnogo su ljudi relaksiraniji i nekako mi u zapadnom svijetu, to bi u broju u Srbiju ipak, živimo pod nekom tenzijom, pod nekim stresom. Mm-hmm. Tamo taj stres ne postoji, ljudi su mnogo opušteni. Oni znači ni zbog love nisu pod stresom, je li tako? Pa jesu, ima nekih dijelova zemlje, koji, mislim nekih kvartova gdje ja nisam bio, da ima i kriminala, ima svega toga. Ali to je sve onako malo relaksiraniji način života, sporije hoda i sporije se sve to odvija. Valjda, ne znam, kada je civilizacija razvijena na visokoj nadmorskoj visini, vi ste navikli tu da onako sve radite sporije, da bi se čuvali dah, da bi se čuvali kiseonik. Pa imao si bre visinsku bolest. Imao sam vrlo gadnu visinsku bolest. Ja sam prvo došao u Kusku koji je na 3300 metara nadmorske visine i trebao sam da ide na neki, neki hod, neki trekking po takozvani Salkantay trek, gdje se pređe za 5 dana 72 km na nadmorskoj visini, skoro oko 4000 metara. I u principu, vi ako idete na takve visine, vi biste morali da se pripremite. Ja sam prvi dan bio u Kusku taj i sutra dan već išao na to. A što? Zašto si bio ograničen? Nešto vremenski? Ne, ili... pa zašto ti moji drugari su uplatili to i onda da idem sa njima. I onda njima. Kao da ideš sa njima. A da, nešto si rekao kao da si stavio na storiju, da si tamo da, i da si se javili. Da, i upoznao sam Srba tamo. Da, zamisli. Dan pre toga u sred Pukalpe u džungli. Genijal. Mnogo dobri likovi, jedan je tato majstor, drugi je muzičar, treći je programer. Da. Znači, ja kad sam tamo otišao, pošto
u principu, zato što nije uspeo dogovor s Bjelanovićem uz odlaska, trebao budem sam tamo. Mm-hmm. I u principu lepe peru, sve je to super, ali bilo gde da odete sami na 15 dana, malo će dosadno. Malo je dosadno, yes. nije baš yes. najzanimljivije. I ja okačim na story iz Pucallpe, to je jedan grad u džungli, ono, od par stotina hiljada stanovnika, ali kako da vam opišem, to je par stotina hiljada stanovnika u gradu gde nemate tipa kuću na spratno. Znači sve su one favela, sve su one kućice neke, to je bukvalno ogromna favela. I ja tamo okačim i javi mi se čovjek i kaže mi smo evo tu 300 metara od tebe u hotelu. Da, Srbi ljudi. Srbi, trojica njih, jedan je Makedonac, ali trojica njih, i upoznao te momke i super, i tamo su mi pravili društvo narednih 15 dana. I kad kažu nešto za internet je ovo, ono, viš kako je super ali stvar. Ali da, ja bi bio sam tamo pa u pas. I tamo smo igrom slučaju u Kusku upoznali, što je to treko jednog Slovenca. I Slovenca. I Slovenca, jednom vezamo s tim Slovencem na strojišnji na taj to trek. To je bilo SFRJ. SFRJ, i baš je bilo lepo, onako i... A oni su znači već bili to uplatili, pa si ti... Nije uplatili, oni su rekli mi idemo na Kusku, mi hoćemo na taj trek. Ja kažem, ajde, ja ću doći dan kasnije pridružen, jes trebao snimam nešto u džungli. Aha. Ja snimio to u džungli, otišao do Kuska i oni kažu, mi smo za sutra uplatili. Ja kažem to, nisam imao pojma šta je visinska bolest. I šta je to, muka ti je, povraćaš, dijareja? Muka ti povraćaš, dijareja, malaksalos, ne možeš da dišiš. Joj, strašno. Te uhvatila panika? Nije, ali loše, najloše je fizičke koje sam imao u životu. Šta je stara, ja sam već prvi dan. Za 3.300 koliko je Kusko, išao na autobusom negdje, onda autobusom sam se penjao na 3.900. I onda ja spavam na 3.900. I kako je spavanje na 3.900 koje se naviklo ti? Budite se u sred noći jer se gušite. Strašno. I onda dišete ovako. Pa to je jezivo. I onda tako dišete par minuta da se nadišete vazduha. Da. I onda ponovo legnete da spavate i tako na svakih sat. Pa to ljudi sa zdravstvenim problemom ne mogu da... Ne mogu, ja hvala Bogu, relativno sam mlad, zdrav sam, pa mogu to da podnesem, ali u principu nisam ni trebao ja tako, nego nisam znao. I šta se dešava? Ali onda drugi dan, najteži dan. Taj dan se hoda 22 km i prvo se penjete sa 3.900 na 4.630. To je nekih stotinak metara niže od Mont Blanca koji je najviši vrh Evrope. I vi se tamo penjete i onda idete ne znam koliko i puštate se na 2.900. Pa čekaj, a ti bez ikakve pripreme, ikakve pripreme sam i taj dan sam hodao 22 km. Pa ti izvini si lud, stvar. I kakav je osjećaj? Kad sam se penjao na tih 4.600, stajao sam na svakih 10 metara. Znači ovako dišete. Duša u nosu. Znači. Bole vas mišići na plućima. Da. Ovako dišete i ne možete da se nadišete kiselnika. I svaki 10 metara stanete ovako i odmaraš. I ono, dišeš i ne možeš, ono, muka ti je, povraćati se, imaš proliv, loše ti je... Nesvestica, malaksalost, ne znam, jednostavno nije ti dobro. Da. I popri se onih 4.600 i na vrhu si tamo. I gledaš, ono, vidiš iza tabla 4.600, ali to nije kraj. Da. To je tek prvih 4 km imaš još, doduše, ostalo je sve spuštanje. Da hodaš još ti taj dan 22 km. Da. Ja sam taj ceo dan hodao, na kraju sam došao do nekog kampa, koji je ono u nizi, to je, nije nizi, ali 9900, to je ona niska džungla, visoka džungla. Mm-hmm. Kao. Meni tamo nije bilo dobro, ja gledam šta je ovo, sednem, ne mogu da jedem, ne mogu da, ono, ne može ništa, ideš u WC, povraćati se muka. To je neka depresija onda. Depresija, a još tamo hrana, užasna, tamo neki pirinač, jer smo mi uplatili to nešto najjeftinije. Ceo taj put 5 dana sa kampom i sa hranom stoji nešto, $130, nešto koštalo. Ono, hrana, neki pirinač, običan, ono, ja bi sad pojeo biftek, meso, ono, umoren sam sav. Ono, jedeš nešto kao piješ vodu, ono, a ne možeš da jedeš, hrana ti odvratna, nemaš apetit, boli te glava, a čekaj, izvini, koja je lepota onda u tome, jel? Ja kad te slušam, ne možem želju da idem. Lepota je kad sve to prođe posle par mjeseci i kad kreš, a gdje sam? A gdje sam bio, I sad šta je stvar, predjeli tamo jesu prelepi, međutim, mi smo išli u kišnoj sezoni. Da. Dobra stvar što... Kad si išao beš u februar, ili tako? Februar, da. Dobra stvar što sam išao u kišnoj sezoni, što nije bilo sunca danas u danu.
Ali loša stvar je što smo mi samo viđali magnu 5 metara. Znači se onaj predeo Anda... Trebalo je da snimaš to kad ti je bilo loše. To, na to bi dobio zašto je kup pregleda. Imam dva dana rupe, malo te u snimanju, možda sam snimio 5 minuta. Jer meni je sa tom visinskom bolešću. Da. Bila ubijena volja i za snimanjem, za bilo s njime. Meni je bila kamera u torbi, ja je nisam vadio. Nisi vadio, pa da. Nisam imao energije, nisam imao volje, nisam imao ništa. Još i tada nije bilo Wi-Fi-a dva dana da kontaktiram devojku. A, i bilo mi psihički teško. Jesi bio u problemu. Jesam, bilo mi psihički teško. Teša nam se baš za ljubi. Yes, ali yes, yes, što je to lepo. Yes, stvarno. Yes. E, i moram da kažem stvarno da Teša, njegova divna devojka Marija, daju nekako nadu da postoji ljubav u ovo doba neromantike. Hvala. Da, ja smijem da kažem da je Marija u Marija sobi. Marija je evo tu u sobi, da, gleda nas. Marija nas gleda i maše nam, ne smijem da kažem da se okrene kamera ka njoj jer je haos u sobi. U sobi. Da. Ove, u svakom slučaju, Teša nam je veoma srećno zadovoljan i to nas mnogo raduje. I baš lepo pričaš tako o devojci uvek i... Uvek u svakom intervju kada... Uvek je pomeneš, eto. Baš mi daje energiju i mnogo se volimo, eto. I godinu dana nam je veze. Sve zajedno, tako. Da, zajedno, tako da, eto. Pa divno, divno, divno. Ja vam želim svako dobro, ti to znaš. Hvala, Žana, hvala ti puno, hvala ti puno. Sada se vratimo na, Peru. Ovaj, uglavnom, Peru. Uglavnom nije nisam... Hoću da te pitam za ayahuasku. Ayahuasku nisam da, probao, nisi bio probao. Sam u kampu gdje ljudi to isprobavaju. Šta je problem? Ayahuaska je sad postala industrija tamo, to je turizam ayahuaske. I sad da tamo ima gomila nekakvih prevaranata, lažnih šamana, ljudi koji samo dovode te strance, drogiraju i govore im nekakve gluposti, samo da bi mu... Pa čekaj, jel daju opasne stvari ili ima neki... Daju ayahuasca, ako se ne dozira pravilno, to može bude vrlo opasna stvar, to je vrlo jak halucinogeni napitak. Tako da nije to... Zezet, imaju ti si se... rekao, izvini što te prekidam, da na pijaci možeš da kupiš ayahuasca. Da, ja sam vidio na ayahuasca ovako. Ayahuasca sama nije halucinogena. Čakruna je halucinogena. Međutim, čakruna sadrži i sastoj koji zove DMT. Međutim, vi ne možete od čakrune da izbaviti, vaš organizam ne može da izvuče iz nje DMT. Mm-hmm. Potreba inhibator. Ayahuasca kao takva je inhibator. Če ayahuasca kad pomešate s čakrunom, ona izoluje DMT iz čakrune. I tako funkcioniše. Vi na pijaci tamo možete da kupite ayahuasku, možete čakrunu. I koja je to lova, izvini? Ma jeftino, par dolara vi tu kupite. Tako jeftino? Ma jeftino, ti si mogao da nakupuješ ovdje, da kvariš biznis. Pa mogao sam, ali ovim. Policija kad bi me uhvatila na aerodromu, pretresla. Da, to bi bilo strašno. Strašno, jer to zvanično u Srbiji nije legalno. Da, da. To nije legalno u Srbiji uopšte. I ne bi preporučio nikome da to prenosi preko granice, jer prosto nije legalno, jednostavno. 90% vjerojatnoće vas neće pretresati. Da, ali prosto zašto bi čovjek rizikovao? Rizikovao, ali jednostavno vas pretresu. E sad, zašto ljudi koji dolaze iz južnoameričkih zemalja pretresu, ne zbog ayahuaske i toga, nego da nemate kokain kod sebe. Jer je kokain tamo vrlo jeftin i onda da nemate kokain, dešava se ako... Ali ti si pominjao lišće, ili tako? Lišće, koke, ali lišće koke vam je kao čaj i kafe. Jesi probao? Jesam, probao, samo to nema psihoaktivno dejstvo, nikakve. Ne. Kao da ste popili recimo zeleni čaj, crni čaj, da. Malo onako kao čaj. Kao podigne ti adrenalin. Pa malo koliko vam kafa podigne, da. Isto tako, kao kafa, deluje. Da. E sad, to se ne služi zato, to tamo služi da bi lakše apsorbovao kiselnik. Stvarno kad dobiješ visinsku bolest, dobro. Vama to lišće, koke, pomogne malo da suzbijete simptome visinske bolesti. Da, pomogne stvarno. Pomogne, meni je pomoglo. Da, pomogne. Čim odete tamo u hostel u Peru, meni su odmah dali da pijem na recepciji čaj od lišća koke da me ne bi bolila glava. Zamisli čovječ, i kakav je ukus, majke? Kao zeleni čaj, onako. Tako zeleni kao čaj. Zeleni čaj, tako nešto. Ne radi to ljude. Da. Ljudi koji se drogirali i to, neće oni sad doživjeti ne znam šta. To je, i to tamo možeš na svakom čošku da kupiš, i to tamo nije ni droga. E sad, vama treba puno tog lišća, tone i tone, koje se hemijski prerađuju da biste vi napravili kokain. Ali ovo lišće koke u principu nije droga, to je biljka koju tamo u Andima uzimaju i to je deo njihove kulture. Da, to znači svi tamo žvaću, jel? Pa ne, oni čak nisam primijetio da bih, jer to čak što je najgore, to čak nije ne izaziva zavisnost, nije ni kao duvan. Nije ni kao duvan. Ne izaziva zavisnost. Da, interesant. Jer da izaziva zavisnost, očekivo svi tamo da žvaču. Da. Ne, to je više tamo njima kao turistička atrakcija, ako te malo zaboli glava ili ako nešto
trebaš na visini da radiš, popiješ čaj, ali nisam primijetio da je nešto, kao, prvo nisam primijetio da tamo nešto puše, recimo, duvan slabo puše. A nisam primijetio... Vidiš, a ja sam baš zamišljala da ono... Ne. Da. Nema tamo toliko duvana jer sam vidio su pušači neki. Mm. Druga stvar, oni imaju neki njihov amazonski duvan koji puše. Mm-hmm. Ja sam ne pušao, tako to nisam probao, ali to je neki njihov sirovi duvan koji je kao mnogo jači od običnog koji oni kao motaju i puše. Mm-hmm. Druga stvar nije, šta je stvar, ima zemlje da se ljudi masovno drogiraju. Recimo, ja nisam putovao u te zemlje. U Somaliji i u Jemenu imate takozvani kat. Mm-hmm. To je neka biljka koja izaziva zavisnost, neku lišće koju oni svi žvačuju i svi su maltene narkomani na tome. U ovim zemljama tipa Bangladeš, Indija, Indonezija imaju neki betelov orah, koji je vrlo gadan, koji kad oni pljuju, recimo crveno bukvalno, izlazi, koji je vrlo adiktivan i koji gori od duvana. Ali lišće kokaj čak nije ni tako, jer da je tako očekivao bi svi da ga non stop žvaču. Jer tamo nikom nisam vidio, to je tako za turiste da piju. Nije adiktivan uopšte, ne izaziva čak i kao cigare zavisnost. Zanimljivo. To je više kao čaj, kao kafa, njima ono... Bukvalno tako im služi. A čekaj, jesi prisustvovao nekoj ceremoniji? Ceremoniji nisam jer zbog tog trekkinga sam otišao u Cusco da vidim te moje prijatelje. Otišao sam dan pre nego što su ti Amerikanci koji su tamo stigli trebali da imaju ceremoniju. Tako da nisam ceremoniju da sam prisustvovao, ne bi smio da snimam jer ne daju da snimam. Ne daju da snimam, da. Ceremonije i ceremonije se radi u totalnom mraku. Da, jel? Totalnom mraku se radi ceremonije, ne smije nikako svetlo da bude. I ja lično, znaš kako, ima ljudi koji nalaze nešto u tome, ja lično nisam pristalica drogiranja, samim time ja ne bi to nešto pozitivno gledao, ali dolaze tamo ljudi traže na neke probleme. Problem je što tamo ima jako puno prebanata koji tamo uzimaju ljudi pare i rade bukvalno sve i svašta. I, koji su kao neki lažni šamani. Lažni šamani, lažni iscelitelji i obećavaju sve živo. To su mase, milioni zapadnjaka, naravno recimo ima grad Iquitos koji je ostrav. Kako se zove? Iquitos. Na severu Perua, ja tamo nisam bio, u sred džungle, ostrvo jedno. Dobro. I tamo dolaze milioni zapadnjaka, to je gužva tamo, to je nevjerovatno koliko je tamo. To je kao neko popularno mjesto. Popularno, baš je popularno, to je najveći tamo grad u džungli. Grad ima preko milion stanovnika, veliki grad. Tamo je recimo baš popularno taj ayahuasca turizam i dolazi masovno zapadnjaci, ostavljaju velike pare. Nekada je među tim zapadnjacima bila i popularna Indija. Sad je popularna Južna Amerika, se promijenili trendovi. Međutim, šta je stvar? U doba kada je Indija bila popularna, 70-ih, 60-ih, u toj doba nisu ljudi putovali kao sada. Danas su avionska karta jeftinije, postoje Airbnb, postoje puno hostela, preko bookinga jeftin smeštaj. Nekada 60-ih i 70-ih putovanje je bilo luksus. Za nekog recimo Britanca da ode u Indiju, to je bio luksus, nije mogao svaki. A danas jednostavno ljudi putuju masovno. Pa imaju i razne varijante, ono, znaš, imaju, i nije fore i imaju da. Imaju i nije više to toliki trošak. I zato što su cene avionskih karata niže, a sad je popularna ta Južna Amerika, ljudi su masovno otišli tamo. A koliko su ti hosteli, izvini, na primjer, noć? 10 dolara. Ja sam u centru, centru Cusca, u sasvim pristojnom, nije čak ni hostel, ono da nas nabiju sa 50 stranaca u jednoj sobi, backpackera, nego kao hostel, ali kao hotel, imao sam svoju sobu, svoju odvojen WC, svoje kupatilo. Dobro je, pa to je. Kao hotel, bukvalno hotel sam imao za 10 dolara, u centru Cusca. Za 10 dolara. Za centru Cusca. Zdrav. Ali karta do tamo je skupa, karta je minimum 800. A sve se da je 1000? Pa 1000 ili 800, zavisi kada. Ja sam uzimao u februaru kad je sezona kiša, kad je dolaze turisti i tad je jeftinija karta. Pa karta je u stvari najskuplja. To ti isto i za Indiju, karta je najskuplja, tamo je jeftin. Boravak jeftin, da. I kaži mi, koja ti je najveća impresija sad ovako? Pa najveća impresija mi je lepe Machu Picchu, visina, predeli su lepi. Ima lepih arheoloških voće. Imaju, tamo u amazonskom delu, imaju gomile nekih vrsta voća koje ne postoje van Amazona. Uopće ne možeš da vidite nigde, bukvalno sem tamo, sem u amazonskom basenu. Da. Tu su neke čudna voća, sa nekim, ali što je zanimljivo? Sad bih rekao sa čudnim ukusima, ali to nije tako. Svako od tih čudnih voća koje sam probao već podsjeća na neko drugo voće koje sam probao. Ne znam, ovo me podsjeća neko čudno ovako, neko iskrivljeno podsjeća na urne. Ovo podsjeća, ne znam, na neku bresku, ovo na ovo. Što znači šta? Da u prirodi postoji ograničen broj jedinjenja koje daju ukus voću. I da se ta jedinjenja samo menjaju
od voća do voća. Da. Jer kako objasniti da je neka biljka koja je neka čudna, onako izgleda vanzemaljski, kad je probaš ima ukus kao urma. Da, da. Što znači da ta jedinjenja su ista, nevjerojatno neki rođak urme. Aha. Zamisli, voće ti je znači ostalo. Voće, tako. Voće, imaju sveže voće, imaju jako lepe voćne sladolede. Aha. Pa tamo odeš na pijacu, pa ti natoče ovako ceđenu, veliku ovako čašu. Ono, biraš koje ćeš voće, da. Ne znam, 4-5 vrsta voća, neki ono džus. Ono božanski ima ukusa, platiš ga recimo, koliko od nas, recimo 100-200 dinara onako. Da. I to je baš... A čekaj, nije opasno za stomak. Možda ideš šta god hoćeš. Možeš da ideš gdje god hoćeš, ništa ti neće. I nije ti ništa. Za razliku od Indije, u ja sam Indiji je katastrofa. U Indiji sanitetski uslovi nisu na nivou. Da. Kanalizacija, kanalizacija, izbacivanje smeća, čak i njihove higijenske navike, čišćenje, recimo vidite, ne znam, oni sa istom krpom brišu patosa, onda brišu tanjire i katastrofa, tako. Katastrofa, ono. Da. Ali ne, ovdje je kao kod nas. Stanicijski standardi su kao kod nas, kanalizacija je kao kod nas, nije zagađeno. Ja sam jeo po pijacama, znači neka baba sprema neku ribu pored pijace, onako ja uzmem i pojedem. I ti pojedeš to. Jeo sam svugdje, svih 15 dana nikad nisam imao problem. Imao sam, ali to je vezano za visinsku bolest. Nisam imao nikada, možda jedeš šta god hoćeš, gdje god hoćeš, možda jedeš voće sa pijace, hranu sa pijace. Da. Nikakav problem nećeš imati. Jeo sam tamo kod tipa babe neke žene spremaju na pijaci. Da. Ono neke sendviče, pa oni to ne sve. I to si je, ti si hrabar. Sve, ali ništa mi nije bilo sa stomakom, a ja prirodno imam malo osjetljiv stomak, ja kad pojedem nešto, na, dešava. I ništa ti nije bilo. Ali jako je čisto, jako je čisto, nije kao Indija, tako da možda jedeš gdje god hoćeš, šta god hoćeš, ništa ti neće biti. Znači jedino je u stvari ta visinska bolest, ovo ostalo se bilo ali super. Ali visinsku bolest nećeš tako lako dobiti ako nisi taj ako ludak. Ako se pripremaš, da. Ma ne to, da ne ideš na te trekinge. Da. I da sam ja ostao u Kusku. Da. I da sam bio na 3300 metara. Ne bi meni ništa bilo. Meni ne bi bilo ništa, malo bi me možda bolila glavnje. Ja sam odmah sutra dan išao na 4000 pa 4600. Pa idem, to je samoubistvo. To su alpinističke visine. Ali ovako, ako odeš na normalnu visinu, većina 99% turista ne ode na tu visinu koju se ne išao, jer to u principu nemaš put, to mora se penješ da bi stigao do te visine, to su planinski vrhovi. Dobro si se snašao, pazi s obzirom da nisi imao nikakve pripreme, ništa. Pa, bilo je tu tako. Dobro si se snao, dobro si prošao. Pa dobro sam prošao, ne znam dobro ja kako, ali baš je nezgodno. Najgori napor koji sam ostavio u životu je taj drugi dan tog trekinga. Kad sam 22 km plus pod visinskom bolešću. Strava. A reci mi taj materijal koji si snimio i to jesi zadovoljan kako ja sam zadovoljan, ali u principu, šta je stvar? Moglo je to i bolje. Mnogo mi vremena oduzeo taj trekking. A čuj, uvek može bolje. Mnogo mi mnogo oduzeo vremena taj trekking, imao sam visinsku bolest, negdje se nisam dovoljno pripremio, ali šta je stvar, ja sam cijeli put bio nezadovoljan materijalom. Da. Nezadovoljan, mislio sam ovo ne oše, nisam ovo snimio, nisam ovo, nisam ono. I onda kad se sve to došlo, kad se namontirao, svi su rekli, wow, super, odlično. Eto vidiš, da. I ja sam sebi iskapirao, sam ja snimio odličan materijal. Ali zašto? Zato što šta je stvar? Ja sam tamo snimao 15 dana. Aha. I da 15 dana da snimi svaki po 15 minuta, imao bi zadovoljan. A ja sam imao svoje vrijeme osjećaj gdje nisam dovoljno snimio. Da nemaš dovoljno. Ostvari, na kraju reportaže, ja sam na kraju snimio 7-8 sati materijala. I kad smo to izmontirali, to je bila reportaža od 3 sata. Da, pa sjajno. Ali svoje vrijeme sam mislio da sam nezadovoljan ono. I eto, želja mi je, bit će prilike isto tako da snimim reportažu, ali u nekoj drugoj lokaciji. O tom potom ću biti. Imaš neku ideju gdje će to da bude? Pa volio bi Indija. Aha. Ali ne znam, razmislio bi, malo sam ja tu skeptičan tih bolesti pa svega. Pa stomak kad mi kažeš osetim to. Možda bi ne našao neki deo Indije gdje manje to, ne znam, možda neki egzotični deo Indije. Ima onaj čuveni gdje retko turisti idu severoistok Indije tamo ka Burmi, ne znam. Volio bi tu jugoistočnu Aziju, Burmu, Vijetnam. Rekao si Afriku. Afrika, Indoneziju bi volio da vidim. Znači zanima te ta egzotika. Zanima me, tako da me ne zanima. Indoneziju bi volio bi tako neke zemlje. Volio bi Južnu Ameriku, a negdje drugdje, recimo da odim Kolumbiju ili tako nešto. Da. Dobra se uređi Perua, Peru je stvarno vrlo bezbedan. Tako da to je mnogo važno. Znači, jesu. Devojke, recimo, hajde kao muškarci kad idu za drugarice... Svi nešto postoje pravila. Recimo, jedino mesto koje je malo opasno je Lima, ali šta je stvar? Vama odmah kad dođete kao turista, će vam reći, u Limi, imate te centralne dijelove grada, kraj mora, koji su bogataški, gdje idu svi turisti. Tamo je bezbedno kao u Beogradu.
ali van tog centra su favele, ono, i tam van ne treba da idete. U principu, ja sam čak čitao iskustva turista koji su išli i van. I ako ne idete noću, ako idete u dan, neće se ni ta dvama desiti. Ali nije preporučljivo, tu nego da se može desiti da vam neko otrgne torbu i to. Neće vas iz vodu nože da vas upucaju. Da. Nije to favele Brazila i to. Međutim, kad ste u Limi, budite samo u tim centralnim dijelovima grada, ovo ostalo sve je normalno, nemate nikakav problem. Mogu i žene, mogu i devojke, mogu i... Pošto devojke same u Indiji, to je katastrofa. U Indiji ne smije, nikako ne savjetujem. Tamo malte ne siluju žene u autobusu. U autobusima siluju žene i to ne strašno, njihove žene. Da, njihove žene, jezivo. Tako da, strašna Indija, Indija je strašna. Interesantna, mistična, ali i opasna, znaš. A kaže da izvuče iz čoveka ono što je u njemu. Izvuče, mada nešto da, je stara, to... pogomino ljudi koji sam bio, tamo su se nešto razočarali. Ljudi koji sam pričao razočarali. U Indiji je. Pa da, kao da. Otišli i kao ništa, nije to to što su oni očekivali. Da, zamisli. Mene samo, mislim, posjetit ću i jedno, hvala Bogu, ali samo me malo brine ta prljavost. Jer ja ne volim, ja se toga gadim, ja volim da je sve čisto po apoteci. Tu te potpuno razumem. Ja volim da je to čisto ko u apoteci. Da šta onda volim. Kažeš na naš Beograd kad smo već kod toga? Pa nešto zadnjih godina ga mnogo loše čiste. Pa katastrofa, zato te i pitam. Mnogo loše ga čiste ulice, ja ne znam kad su prošli šlaufom onim da. Ulicama. Ja to nisam vidjela. E, a znaš što nisam tešao nigde vidjela da džubretari danju nose džubre? I onda se zaustavi kod nas u Beogradu, misli, onda stane saobraćaj, to sreda noću radi. Ne znam zašto, ali retko kad vidim s onim crevima da čiste da, ulice. Da, nema toga više uopšte. Da, u pravu si. Ono kao bežeš od creva, da, sad nema, više toga nema uopšte. E sad što je stvar? Stvar je u tome, kod nas je loše, ali onda nam dođu ovi ljudi koji su recimo iz gradova koji su prljaviji. Da, ili kažu wow. Ili Pariz da, recimo umaju ljudi jako... Ne po centru, Pariz po predgrađima. Po predgrađima ima jako bude prljav. Da. I onda kažu, ma Beograd je super. Ali mi smo voljda navikli da to bude bolje. A jesi primetio koliko sad ima više stranaca kod nas u Beogradu? Ima, ali to nema veze sa Beogradom, to ima veze što globalno, kažem ti, ljudi više putuju. Međutim, to je jedna tema koja će u budućnosti biti vrlo aktivna. Mm-hmm. Naravno, ne želim što više stranaca dođe u Beograd jer je to dobro za naš turizam. I mi smo daleko od toga da može da bude previše. Mm-hmm. Ali kada malo čitam, ne znam, strane medije, kada gledam sve više ljudi u zapadnim zemljama, recimo u Španiji, u Italiji se žale na preterani turizam, jer promijenile se tip turista. Srbi još uvijek ne putuju toliko iz dva razloga, kao tri razloga. Prvi razlog, nema životni standard, katastrofa. Drugi razlog, nemaš low cost letove kako treba iz Beograda. Treći razlog, mi još uvijek imamo staru definiciju putovanja. Šta to znači? Prosječan Srbin kad otputuje očekuje da bude u hotelu kvalitetnom, da jede u restoranima kvalitetno, da to sve bude na nekom nivou. Prosječnom zapadnjaku, i to sad ne čak ni mlađem, nego i starijem zapadnjaku, to već nije ideja putovanja. On može da leti, ne znam, najjeftinijim low cost letom, pa onda da bude u nekom busu, ono, s gomilom ljudi, pa da onda ode u neki hostel, pa da onda ko backpacker, ono, maltene hleba i salame, ono, u hostelu, ono, da. Jede i da... E, sa šta je stvar? Da. Milioni takvih turista dolaze po Barceloni, Valenciji, Veneciji, i oni... prave opterećenje komunalnih uslova. Česi su, izvini, svojevremeno mesili hleb da. Na mor. Da, prave opterećenje da. Komunalnih uslova, sve opterećuju, a u principu jako malo novca ostaje. I sada generalno glavna tema u tim turističkim sredinama je kako oni da nešto izvuku iz tog turizma. Da. A sad je druga stvar, dižu cene hrane, dižu cene usluga, dižu cene rente, Airbnb je povećao cene recimo života u tim gradovima strašno, sad stan da iznajmite je jako skupo. I onda taj pretjerani turizam već postaje globalni problem, više ne znaš o čemu je reč, ono, znaš. Beograd je daleko od toga, Beograd ide, broj turista bude puta 100, neće imati taj problem. Ali to što ima sve više turista kod nas ima veze sa globalnim povećanjem putovanja, su troškovi putovanja otpali. Jer imate jeftinije letove, jeftiniji boravak, imate hostele, Airbnb, ali druga stvar. U Kini raste životni standard. Ako si primetila, pola ovih turista po Beogradu su Kinezi. To sam primetila da ih ima nenormalno. Jer je u Kini porastao, Kini je životni standard, sad ta nova kineska srednja klasa hoće da putuje, hoće da vidi i oni sad putuju i generalno... To sam se baš pre neko večer pitala u restoranu, ono, samo Kinezi. Sve evropske prestolnice su preplavljene Kinezima. Čekaj, si ti bio u Kini?
Bio sam jednom davno, pre 4 godine, na 2,5 dana, ali nedovoljno da bi imao bilo kakav trajni utisak. Želje mi to malo bolje, da vidim samo Kinu. Samo 2,5 dana u Kinu. Da, i na neku konferenciju u Novinarsku sam išao. Pa, bilo je džabe, pa sam iskoristio što je džabe konferencija, ali 2,5 dana sam bio pa u Kinu. Pa to je ono, gde si bio u Pekinu? U Guangzhou. Aha. Guangzhou sam bio, ali eto, danas ja ću imati prilike opet malo detaljnije da postim Kinu. Želja mi je također opet, bio sam 2 puta u Iranu, želja mi je opet detaljnije da obiđem Iran, mene ta zemlja fascinira. Yes. Prelepa hrana, preljubazni ljudi. Kultura. Kultura, ja nigde nisam vidio toliko ljubazne, toliko fine ljude. Da. Tamo taksista neće da vas prevari kao stranci. To je neverovatno da to čujete. Toliko su ljubazni, toliko su kulturni. Ja znam da su gospode, to sam čuo. Gospode su, svi su. Odela, sakoji, košulje, žene su im sve sređene. Obučene, to su tašnice, to je šminka, doterane. Oni recimo i kad su siromašni tamo, običan prodavac voća na pijaci je u košulji i sakovu. Da, misli čovjek. Ali svi su toliko ljubazni, svi su toliko uviđajni. Da. Svi hoće da pomognu, svi hoće da te saslušaju, neće da te prevare. Toliko su gostoljubivi da je to jedna strašna zemlja, Iran. Definitivno. A kad si kod toga, kako ti se čini stanje u Beogradu po pitanju gospodstva? Pa ne znam, ljudi se stalno žale da je... Da. I šta misliš, zašto je to tako? Pa ne znam, ljudi su postali malo džangrizavi. Džangrizavi su malo ljudi, malo su nekako nervozni. Ja razumijem da je loša materijalna situacija, ja razumijem da se teško živi, da ne znam, ne funkcioniše gradski prevoz, da ne znam ovo, da ne znam ovo. Ali ne moraju toliko da budu ono, da se guraju, da ne znam, da se svađaju, da... Malo su postali, malo je nešto narod postao džangrizav. Nešto se dešava, da. Ali nisu pre bili takvi, nešto su mnogo džangrizavi, ne znam zašto, ne sviđa mi se to. Hvala Bogu, evo rekli smo ti si u srećnoj vezi, ali isto ima mnogo problematike, znaš, mnogo ljudi koji su sami, mnoge priče čujem. Ima mnogo, mnogo tabu tema danas u društvu. Jedna od tabu tema u društvu jesu ti takozvani samci. E sad, ne mislim samo kad kažeš samci, pomisliš na ljude koji su razvedeni, ono, ljude u 50-im, 60-im, to. Ne mislim na vrlo mlade ljude, ljude u 20-im. Jako puno ljudi je samo, nema partnera. Da, baš ih imamo. I to je jedna epidemija usamljenosti. A šta misliš zašto isto? Pa ljudi su se otuđili, ljudi ne komuniciraju, ne znam, ne druže se. Malo je tu krivi su izlasci, a ti kada izađeš recimo u klub, tu je buka, tu je dreka, tu je socijalna stratifikacija, ne znam, ekipe koje sede u separejima i ekipe koje sede za šankom. Mm. Niko nikim ne priča, muzika preglasna. Nekako, problem je što više nema onog spontanog druženja, kućnih žurki, sedeljki, to da se ljudi okupljaju, da prave roštilje, da idu na piknike, da postoji neposredna komunikacija. Jer ti u principu, sad ako si mlad čovjek, ti ne možeš nikoga da upoznaš u klubu, jer ta muzika, te socijalne stratifikacije... Jer misliš da i mediji isto serviraju loše stvari? Serviraju loše muzika stvari. Muzika je katastrofa. Loše stvari, muzika je katastrofa. To ovo, su nikad, samo ono, neke ono, kurve, droga. Veliki problem je što jako loše... Šta je problem? Recimo, ja sam bio dete 90-ih. I kad sam bio dete 90-ih, ja sam sve svi su pričali ova muzika sada, ovaj dance 90-ih, turbo folk, da je to katastrofa. A kad pogledamo te tekstove, ono, ne znam, samo želim da znam ili tako nešto, tu nema niti droge, niti prostitucije, to su neki možda kičasti ljubavni tekstovi, ali u principu bezazleni ljubavni tekstovi. Ja. Ovo danas, to je separeji, drogiranje, prostitucija, skupi automobili. A znaš šta je to veliki problem? Narod je nikad siromašniji. I onda tom siromašnom narodu prirodno je nekako da ta muzika treba da bude eskapizam, da treba budu Lamborghini, Ferrari. Aha, misliš da je to u pitanju? Dubai, jahte, ono, da sve bude skupo, da sve šljašti. Da. Jer to je neka to je neka žeđ gladnog čovjeka za bogatstvo. Da, vidim, interesantna ti ta analiza. Da, žeđ gladnog čovjeka za gobacu, se to pominju Grendovi, Gucci, Armani. Nedavno je Ajsnik Rutin napravio jednu jako zanimljivu pesmu da je parodirao sve te brendove, da je bukvalno samo navodio marke automobila, brendove i ono,
urlikao i mjaukao i to provukao kroz autotune. I on je, pesma mu se zove Abu Dhabi. Abu Dhabi. Da, i on je tu napravio jako dobru kritiku svega toga, ali to što se danas promoviše, to je stvarno užas, jer kao prvo, niti u Abu Dhabiju sve tako divno, niti ta deca koja to slušaju imaju para za Abu Dhabi, niti išta. To je jednostavno takva jedna foliraža, ali šta je tu problem? Problem je što ljudima se nameće kompleks krivice. Oni koliko god para da imaju, bit će siromašni jer nemaju vile, jahte. Da budemo iskreni, to što oni pevaju u pesmama. Ajde, Srbija je vrlo siromašna zemlja. Ali to nema prosječan građanin ni u Švajcarskoj, ni na Novom Zelandu, ni u Norveškoj, ni u bogatim zemljama. To je stvar privilegija ono 1% stanovništva koji živi luksuzno. I to je jedna skroz druga tema prirode današnjeg kapitalizma. Ali kad vi narodu stavite kao ideal to, oni će neprestano biti nesrećni jer nemaju tu jahtu, nemaju tu vilu, nemaju Ferrari, frustrirani, Lamborghini, frustrirani. I tu se nameće jedan takav strašan materijalizam da je to zaista nevjerovatno. A kako komentarišeš ove reality igrače? Evo, mene su zvali, reality stvari, su te zvali? Zvali su me pre nedjelju dana u Parovo, odbio sam, neću tamo da učestvujem. Jo, nemoj da pričaš. Neću da učestvujem, zvali su me. Naravno, imali su priču. Da. Kao ovog puta mi pravimo kao kulturni igrač. A jeli, aha. Ono, pa će onda da ubace macu diskreciju zmaja i sve da kaže sad je kulturniji. Ono. Zmaj od šipove, ili taj živ čovječ? Pa živ, ono, što je najzanimljivije, on je meni pre reality je bio i simpatičan. Da. Jer čovjek je onako živast, očigledno ima malo problema sa živcima, ali u principu je čovjek seljak, u najboljem smislu te reči. Da. Ali sad kad je u reality, sad, sad nije mi više to toliko zanimljivo. I čekaj, što si ti odgovorio, naravno? Pa, nisam zainteresovan, zahvalio se. Nisam, ja nije kulturan prema nikome. Čekaj, zvali su tebe i devojku da dođe. Ne, mene i devojku, ne, to bi bio reality. Samo ja, da budem kao trajni učesnik. Iskreno rečeno, Mariju, tek nju ne mogu da zamislim. Ne bi ja ušao u reality nikada, jer time bi negirao sve ovo što sam do sada radio. Tako da ne bi, ali kad sam reći reality... Jel nema tih para za koje? Nema tih para, ne bi ušao u reality. E, kao prvo bio bi licemer, jer ja sam ovdje pričam da treba biti protiv realitija. A kao drugo, to je zaista nezdravo je za ljudi. Ja sam pričao sa osobom koja je bila u realitijima, recimo oni tamo ne spavaju uopšte. Da. Oni spavaju po 3-4 sata. Mm. I zamislite vi recimo 6 mjeseci, 8 mjeseci da vi spavate po 3-4 sata. Da, to je ozbiljna tematika. Kakvi su i mozgovi poslije tih reality, ostavlja posljedice sigurno. Oni tamo puno piju, produkcije ih tera da se svađaju. U principu trebalo bi uraditi ono što je urađeno, to je možda malo ekstremno, ali recimo države u okruženju i Crna Gora i Bosna su uradila, oni su na tim nacionalnim frekvencijama zabranjeni. Šta to znači? Sljedeća stvar, ti u principu ti niko ne gleda, imaš reality. Imaš reality, ti ga emituju na internetu i ako to neko hoće da gleda, ne gleda. A ti kad dobiješ nacionalnu frekvenciju, znači kablovsku, nacionalnu, ti samim time propisuješ da moraš imaš određen standard to. Treba u principu zabraniti kao što je u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini na nacionalnim frekvencijama i kablovskoj, to nije ništa radikalno, dve države u okruženju su već to uradile i to je to. Druga stvar, ne mora da bude taj reality, što bi narod gledao reality, u principu razlog zašto oni to emituju, te televizije, ne samo zato što je gledano, nego produkcijski to je najjeftinije. Dovedeš 20 budala u neku sobu i kako se zove, pustiš ih ono da se svađaju, isplatiš im neke dnevnice, ako im isplatiš, pošto sam čuo da gomila njih i ne dobiju to na kraju. Je to šarena laža da su to tolike pare koke su. To je mnogo jeftinije. Juče sam čula, izvini, priču, neću da kažem ko šta, kako, gde, ali da su bukvalno dečku rekli kao dobio je kolo pred svima, znaš, i onda kako su se kamere ugasile, se vrati ključ. Da. Bukvalno to. Tako da to što ti kažeš koliko oni dobiju, šta dobiju. Da, meni je pričao jedan učesnik u realityju da većina ljudi ne dobije ništa. Da. Oni kao glavne zvijezde, one dobiju jer kao imaju ugovor, par glavnih zvijezdi i to je to. Da. Ali recimo najgore je tu prošlo Zmaj od Čipova, onda njemu Marić ništa nije isplatio. Ništa nije isplatio. U realityju. On je bukvalno ono bio tamo za džabe. Ali znaš što je interesantno, recimo po svetu nemaš ti to, to nije, to je kod nas aktualno. To je kod nas aktualno. Kao što je neka, ne znam,
dobro, ti sad nisi žensko, ali neki styling, nešto, ne viđam ja po svetu. Ne, znaš, ove napucane devojke i to, toga nema, mislim. Toga nema. Tako da je to vrlo interesantno. Ko to i kako, ja sam baš razmišljala. Ja mislim da je to plansko zakupljivanje. Pa ja isto mislim da je to... Plansko zakupljivanje naroda, da je cilj da narod bude što gluplji. Da. Meni je to zaista odvratno. Problem veliki je, to mlađi ljudi koji ja znam uglavnom ne gledaju. Starija populacija to jako, jako puno gleda i meni je jako krivo kada vidim. Neki penzionerke ove koje se javljaju. Javljaju i to je zaista tužno. Šta im to da one se tako užive? Ja nekako gledam onako, bude mi zabavno, jer mi veruješ. Pa njih gledaju ih kao svoju familiju, možda ne znam, deca su u inostranstvu. A misliš da ima i toga, pa da, tačno. Ili usamljeni su, ili prijatelji su svi onako u mramrnog duha kao što je kod starijih ljudi. Onda oni gledaju, onda oni se vežu za te ljude kao da su im familije. Ali izgleda, osim to što kažeš gledaju, izgleda da im šalju i pare, mislim. Kupuju pare, kupuju poklone, da. To je strašno što... Dobre, neverovatno. Plaćaju putovanja. Da, da. Ludilo je. To je strašno, to je strašno. To jeste jedan fenomen i meni je posebno krivo kad vidiš ove neke kulturne, mislim, ljude koji bi trebalo da budu jaki igrači, koji jesu jaki igrači, inteligentni, da forsiraju tako nešto. Neću da insistiram da govorim imena, ali znam šta hoću da kažem. Znam šta, mislim da je to sve znači, jedno zaglupljivanje ali naroda. Ali mislim da nije samo profit tu u pitanju, mislim da ima neka agenda iza toga, politička agenda, da se narod namerno zaglupi. Jer mislim da je tu nešto više od profita tih televizija. Svako gaze televizija profitiraju. Ali mislite da se to baš toliko ne, pa jeste. Da se tendenciozno radi, da bukvalno narod potpuno postane zombir. Ali to jeste najgledanije, vi da napravite neku seriju, neki televizijski film, neku reportažu, za to vam sve trebaju pare. Da. A ovo je najjeftinije, opustite neke ljude u prostoriju i samo snimate. To je u produkcijskom smislu nima najjeftinije. Da. Ne moraju da imaju program, ne moraju da otkupljuju serije, ne moraju da imaju emisije, ne moraju ništa. Da. Zapravo jednim udarcem, ono, dvema... Cijelodnevni program i nek ide. Da. Znači ti si dobio poziv, odbio si, je li bilo lova barem dobra ako smije... Pa nisu mi rekli cifru, rekli su mi kao potrudili bi se da honorar bude dobar. Aha. Ne znam šta mi se po dobrim honorarom... A zamisli da si pristao, pa to bi ja ne znam, to bi bilo strašno, ej. Ma kakvi, majka bi se odrekao. To bi bilo, ono, verujem. Ne bi nikad pristao da budem u realitiju, nikako, kakav realit. Kaži mi, kakvi su planovi za Balkan Info? Pa malo smo sad u toku leta, mislim, snimamo sad i u toku leta, svaki dan emitujemo, ali malo sad je teže uloviti ljude jer je jednostavno sezona odmora. Mm-hmm. Pa planovi su da dovedemo ljude koje do sad nismo doveli, da imamo čitav niz razloga. Da li ćeš možda dovoditi, vidim da si dovodio ljude iz regiona isto, iz Hrvatske. Hoću, koliko smo u mogućnosti, koliko su oni kod nas, ili koliko mi odemo tamo, koliko smo u financijskoj mogućnosti, jer ipak košta. Cipa ti gorivo otići, ne znam, do Zagreba, do Sarajeva. Pa i to je malo opet, nije, isto kao što u Beogradu nije lako uloviti ljudi, ni tamo nije lako uloviti, to treba iskoordinirati. Pa odete na dva dana, pa za dva dana u Zagrebu hoćete da snimite sve živo, a to je malo teže. Ono. Da, ali u principu hoćemo, planiramo region, planiramo više debata, više nekih duela, koliko je moguće, planiramo više tih reportaža, koliko nam financije omogućavaju po svetu da pravimo, tako da razne stvari, definitivno. Znači ona punom parom puno se ide napred, da. Vi izbacujete, koliko znam, video svaki dan, jel' tako? Svaki dan izbacujete, da, čovječe, baš... To je baš dosta, ali ne radim, hvala Bogu, samo ja, ime tu je Aleksandar, tu su još dvojica kolega koji radi, tu i Marko koji povremeno snima. Tako da ima nas više, pa produciramo materijal. Da, pa svaka čast, pogotovo što ono, dosta toga bude i na mišiće i pa ja bude, to cenim. Pa bude, nekad nema, ali to je jedan gerilski rad, to je preko 1000 emisija, to je trebalo snimiti, potruditi se, odraditi sve. A reci mi, nemaš probleme, nisi imao nikad neke probleme, jel? Pa imao sam pre vezano za onaj intervju sa Đorđe Višekom. Da, dobro, to znam, da. A kakve probleme misliš? Pa ne, mislim, pošto malo, jeli, se nekad izražavaš negativno. Vlastima, pa nemam toliko, imao sam samo za tog Višekrona problem, vam toga nijem toga. Znači uopšte, nisi doživao nekad neku neprijatnost na ulici? Ne, na ulici samo pozitivno. Da, zanimljivo. Na ulici, možda na internetu neko mi šalje neku poruku, ali na ulici samo pozitivno. Da. Ja mislim da je tu faktor zato što i ti ljudi koji su u vladajućoj stranci, koji se time bave i koji su tu funkcioneri, ni oni ne veruju stvarno. To svako tu radi interesa i nema niko sad interesa da toliko veruje u vlast da će te napadati na ulici i vređati, tako da...
nisam imao nekada iskustva. Pa dobro, to je super. Stvarno nisam imao nikakav negativno, uglavnom vrlo pozitivno iskustvo. A kako se nosiš sa, recimo, hejterima na internetu? Da li uopšte pratiš to ili ono boli te ubrine? Ne, baš ko hoće hejtuje, hejtuje. Svakome otvorimo šta god hoće, nemam ja problem, kogod hoće negativno da piše, on je otvoren da negativno piše. Ne obazim se. Jer su ljudi ono tipa ili te obožavaju, stvarno si ili si im Bog. Da, ili. Ja nemam ništa protiv ljudi koji me mrze, stvarno nemam ništa protiv. Čak ne mislim ni negativno njima, to je njihovo pravo, njihov utisak. Tako da nemam ništa protiv ljudi koji pišu negativne komentare. Na sve u svemu, ti si jedan sjajan tip. Hvala ti, Žena. Dragi moji, hvala ti mnogo što si došao u goste kod mene. Znam koliko hvala. Si zauzet, pa, uvek, tako da cenim. Koliko god da sam zauzet, uvek imam vremena za ovako finu emisiju. Eto, želim da podržim sve što radiš u poslednje vreme i od početka nastanka kanala. Stvarno nekako, ceo koncept emisije ti je drugačiji nego kako se zove. Zato što ove sve emisije koje imam, uključujući čak i Balkan Info, pretjereno su malo ozbiljne. A ti imaš taj neki spontani, ono, iskreni ljudski razgovor i to mi se jako sviđa. Jao, hvala. A pritom da nije isfolirano kao neki uzmu, pokušavaju pa opet to bude onako na silu isfolirano. Nego baš je onako stvarno opušten razgovor. Hvala ti Tešo mnogo, od srca. Hvala. Evo, ovo je bio Tešo Tešanović. Nadam se da ste uživali koliko i ja, barem koliko i ja. Vidimo se u sledećoj emisiji sa nekom novom inspiracijom. Budite mi dobro, čuvajte se i pazite. Ćao!